I pozdrav svima, ja sam Miksa, vi gledate Minecraft Capture the Flag, ali Vilma, nije ovo običan Capture the Flag, nego challenge! Jej, jej! Znači, for ovog challengea je, what? For ovog challengea je da u njemu treba da koristimo drveni mač, a ne kameni, što će biti veoma teško za ubijanje naših protivnika, ali nije neki sad ne znam nija kakav challenge, ali okej. I ono, a verovatno ćemo failovati, nećemo nikog lika ubiti. I cilj je barem tri lika da ubijem. I ajmo da napravimo jedan drveni mač. Čekajte samo da promenim kameru, pošto ovako ništa neću vidjeti. I idemo, evo moj drugar drveni mač. Sam dosovi likovim. Koristimo drvenjak. Evo. Ovi nas vode jednom od fajkovima. Opet smo ušli u neku igru da je već igrano, ali nema veze. Okej, eno ga jedan crvendoć. I ja, pali smo. Opet pravimo mač. Onda će malo biti dosadno ovako. Ne. Ako će biti to sam da samo da pravimo mačeve, ali ono, ne znam. To je takav je challenge. Ja se stvarno izvinjam ako bude... Ne. Ne znam da stavimo ovaj. Eto. Sad ćemo opet da prebacimo ovo u prvi inventar. Idemo da bijemo naše protivnike. Okej. Red won the match. E, vidio, preživio. Pali smo dolje. Ajmo, dođemo u neku drugu partiju. CTF. A, dobro, sad, znači, opet smo ušli u isti. Ajmo, da čekamo. Još, evo ga, server starting, CTF. Evo ga, najnoviji model. Ne znam što neće, ali dobro. Ajmo, moraš da radiš. Čekaj, ovo nešto... Ne razumem. Neki bug, ne znam. Okej, nije bitno. Ajmo sad da se bijemo. U stvari, ne znam, ajmo. Ovo će sad jednom da se bijemo s ovim kamenim. Pa ćemo onda dođemo drvenim. Sljedeći put. Okej. Jednostavno volim mnogo da igram ove PvP mini igre. I piše mi da li da krenem da igram Spliff, pošto... Mislim da je to malo onako, ne znam, ja mislim da će to malo brzo dosaditi. Ne! Eto, tako, sad smo crkli i ćemo moći da napravimo drveni mač. Ti bi bio mnogo zadovoljan. Bi bi ponosno još mnogo napravim drveni mač, nemam ni kile, ništa. Evo ga, naši su pobili kile. Opa. Znači sad valjda mogu. Mogu. O, dobro, neka. Nešto smo ipak malo zabrljali što se toga tiče. Koga ćemo? Uuuuj. Možda nije hakira. Jest. It isn't fear. I am so...
ovo je dobar. Ovo je zna da igra. Ok, ali ću. Ovo me dobro ubio, ovo je zna ipak PvP. Idemo. Više ne vredi nam ništa nam ovaj. Ne uspeva. Što ovo je drži, evo patak. Ubika, ubika, ubika. To mrtav si kokoško. Mrtav je ovaj lik. U, ovaj ima baš dosta kilova. Tako da pojedemo nešto, idemo na ovog lika. Čekaj, čekaj, čekaj. Stani, stani. Slomit ću ti rebra. What? Ubio mi strivu. A onaj Rodrigo me nije ni pipnuo. Nije mi jasno, dobro. Zašto? Zašto sam toliko nespretan? Why? Why you do that to me? I pišite mi da li da snimam preživljavanje. Možda čak i danas snimim još neki klip za nekih sat vremena, ali ne mogu sad doma da pričam. Ulne haker. Nema veze, izdržat ćemo i pored njega. Crven dačko. Nisam previše uzbuđen. To što je ova crkla. A dobro. Trebalo bi da budemo uzbuđeni. What? Sad je krenuo Minecraft da mi bakuje. Što me vraćaš? Aj, kaj, klenem ti se, bože, valjda ćeš pilovati. Opet smo izgubili. Where are you? Why? Wow. Evo ga, odigrat ćemo još jednu partiju i ti već epizodicom i nadam se da će vam se svidjeti ovaj video. Hvala vam što mi dajete podršku u ovom kanalu. Stvarno mi je, stvarno ne znam što da kažem. Gde se mi to tačno nalazimo? Nebo, ništa, nebo, ništa, nebo, nebo. Gde smo? Evo ga. Gde smo? Ej, čovječ. Što ga neću ovdje, znači ja ću sad u slučaju da izlazim odavde, da se nešto ne baše desilo. Sad smo pušli, u isti server smo ušli. Nema likova. Okej, možemo biti ponovno sad. Idemo. Dobro, dobro, idemo. Dobar dan. Ti si, brati. Oće, te šeram. Pa ti si onaj futbaler, te šeram. Što je igrao šaht. Ja se stvarno puno sam se trudio da vam pomognem, ali ovo je cijela armija, ide na ovu stranu, brže, brže trči, ovi će nas pobijaju od zečeve, brže, brže, trči, trči, spašavaj. Ko će nas spasiti ovde? Da, Bože me sačuj. I moj mili Bože. Nećete... Ne mogu da verujem! Drugi put za redom. Znači, ono... Ono, znači...
Ako, znači, evo, evo jednog challenge-a. Ako padnem još jednom dole, završavam epizodu. Jel može? Može. I ako se zapigali, i ako se ne završi. Ajde. Dogovor je dogovor. Mislim, barem ja. Niko se nije dogovarao, ali ono. Ajmo sad ovdje PvP. Bolji smo od ovog lika. To mrtav si. Kokoško je na... To, uze se... Ne. Ne, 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 ne. Hak. Hak, fuck. A ne. Zašto? Što hakeri više dolaze na ovaj... Nema veze. Ko je pobedio? Red? Skopat ću se dole. Dobro, nismo pali još jednom, ali vjerovatno ćemo... Čekajte, da vidimo šta ćemo... Stvarno ne. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste pogledali ovaj video. Ostavite like, share, subscribe. Pa se mi vidimo u nekom naravnom videu. Ćao.